Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan epizod na kanal ljudi, evo nas ponovo u Brawl Starsu, ali danas, znači ja mislim da je ovo zadnji puta da možemo igrati sa tiketima, tako da ljudi moji, danas obaramo, znači rekord u Brawl Starsu i danas ćemo pokušati svim snagama da oborimo naš rekord i da vidimo da li će to biti moguće, pošto danas je tu sa nama Marko Kacije, tako da Kacije će nam pomoć u ovom challenge-u i naravno da li se subscribe-ujte brzo oko njega da dođe do 200.000 subscribera, jer kad dođe do 200.000 rekao je da ćemo plati 500 eura na račun, tako da znate, pa bolje otište i preplate se. I naravno, lajkujte ovaj video, idemo doći, čuj ga, idemo ljudi moji doći do 10.000 lajkova. I naravno, tko obavezno nije se subscribe-o, neka se subscribe-a i neka uključi notifikacije. Ljudi, 20.000 hoću da vidim da vas uključi notifikacije, trenutno smo na 18.700, tako da 1.300 vas mora uključiti notifikacije. Ajde da vidimo koliko će vam treba za to. Uglavnom, ukoliko niste, napišite hashtag Tinex u komentar, dobijete srce, a da više vidimo, idemo se baciti ovaj Brawl Stars video. Dobro, a čekaj, šta su onih 500 eura, Burez, ja nemam to. Nemaš ti 500 eura, ti? Odakle, ja imam 500 eura. YouTuber nema 500 eura. YouTuber nema 500 eura. YouTube, pa ti nisi YouTuber. Pa dobro, kaži ti vrati onih 100. Aj, kaži ti vrati onih 100. Pa kad ti meni daš 500, ja ću ti dat 600. 10, jel tako? Tako ono. Jaj, nisi ti išao u školu, ja vjerujem. Ma jesam, brate, geografija mi uvijek bila 2. Ja sam uzao ljudi za početak 5 tiketa, ali nema šanse da ću ovim pekmezama igrat. A šta igraš s ovim spajkom? Neću ba jes ti, no, joj, ček, stvarno. Šta ću igrat, sam reci da ja znam, hoće Jesse kako ja pijem. Hoće, a Jesse ti uzmi Pam ili 8 bita, ti bira, znači KC na tebi je, na tebi je. Ja uzmam... Ne, ne, možda je 8 bita. Ja uzmam veličasanog ovog frenda, a Jesse imam oba Starfire-a. Ja sam redi, nemoj nervirati, ajde, Oj, što ga, ne mogu ga slušat više, ne mogu te slušat, prekini pričat. Ljudi, znači mora. Eto ga, Koronex. Joj, poko. Čekaj, zašto je on tak brz, gledaj. Prati. Su ga buffali, ne mogu se, ne mogu se krećat, kaci. Nije mogu se krećat. Ne mogu se krećat, majke mi. Alo, ne. Ne radi ne mi. Ne mogu se krećat. Ne radi mi ti konca. Ne radi mi ti konca. Kako? Radi ti ti konca. Ne, šta trebam? A, ja mislim... To budalo, šta radiš? Ne radi mi tip konca. Pa kreće se. Ne, nisam vola, nego van se kreće. Pa evo bot igra onda, onda bot igra. A ne, ne igra bot, ja igram, ali se krećem ono lijevo mišom, desno mišom. Joj, šta sam uradio? Pa nisi ništa uradio, nego... Emulator ti je za šte, ko trebaš ga ugasit ponovu pavit. Daj, pusti bot da igra. Evo ga, radi. Uhuuu, dobro je ljudi, kakve smo mi sreće, ja ne mogu da vjerim. Dobro, nije nas niko hitno, hitne kiček, alalalala, puckaj. Ne, brate, jeste smotan, no, tačno vas traj preko lijeđa jednom oklagijom. Dobro je, a ja ću ga uzim. Hoćeš ti da ja sad uzmem neki panj i da te pogodim u glavu sa njim, ajde. Kaka panj, nemoj da ti šljivu napravi. Napraviš ti šljivu na oku. Sa tobom i na tebe. Aj, napraviš šljivu na oku, nemoj me živcirala. Kako štivo na oko, ja znam jaj na oko ti mogu dati jedno. Ba ne treba mi to, ne trebam to, konj jedan. Ovo trebam jedan hit. Koliko ovo je 8-byte deala damage? Nije 8-byte brate, pa nije ugriz nego 8-bit, ono, hoćeš naučit više. Ali, on je 8-bit, ja ti to pričam, ti ne slušam. A ja, sad sam ja ovdje ukrivio, tako ono. Ali ja sam govorio inače stalno 8-bit, ja ne znam zašto sam sad... Pa ne znam ja, što si ti pošao govorit 8-byte, bura, znači 8-byte, 8-byte. To nema veze sve. 8-bit je konj, ja ne govorim 8-bit. Pa što govoriš ti? Eno, ubio ga moj turret, ne zemlji turret. Pa kažem ti, ja, turret ti me ne vjeruješ. Oće liko tamo doći, da vidimo. Ein, zwei, drei. Ne, idemo proslijedit ove šatove. E, bravo, kaci. Kako demiđa dilam, znači ja sam prejaka. A našto da ma fali? Šta ove Jesse? Dođenite, treba nam PM jedna i GG. Da, jedna. I niko ne može ništa. Ma nema GG, ne postoji taj brawler. Kako? Kakav je to GG brawler? Pa... Jel to nešto novo što dolazi? 8-byte. Aha. Uglavnom ljudi, trebamo da prođemo 6,5 minuta da to riješimo. Kaci, ozbilji se. Ozbilji se, ja moram primat zbog vas damage, joj. Ma primaj, ali ja znam da ti to voliš, tako da ja se to tako razumiješ. Šta da volim, jel, nemoj ti men ba tu pričat da tebi... Koga? Šta pričaš ti? Ništa ja nisam rekao. Bacaj gore... E sad ću ja vamo doć pomoć, dolazim, vidi me,
Spor sam kod Inex sam spori. Jesi. Tetkonja jedan spori. Vidi ovo. Bravo, Kaci, gdje primi damage-a malo iza nas, tako je Kaci, umrijet ćeš. Pa primit ću, evo ja ću sad i umret namjerno. Da si umro, naš kako bi te izudaro, znači, pa pokajam se što igraš sa mnom. Pokajam se što si igraš. Ja sam htio umret, evo ja te relaš. Jel hoćeš ono? Evo sad ću. Tebe pusti da dobim ultu. A ne dam, treba i meni među. Treba i meni. A meni treba više, malo. Treba mi još bar 5 hitova. Ne daj se KC, ne daj se godinama KC. Držiš se, čovječe, ne daj se ti. Ma zašto se držiš? Ne daj se, ni... Gdje ti ovo gore? Koga ćemo sad pomoći? Evo, stišćem ga, pucam ga. A, vidi ovo. Pomoć, hilfe. Na 95% smo 4 minute. Vidio bi gore. Evo, ovo je gotov. Ovo je kopij kinezer gotov. Jao. Poprimi ih! Demeš, pa daj KC, nemo me zezat, 3% nam skinu frez zbog tebe. Buraz, hoćeš te šupim po glavi, ćeš dobit gljivice. Kakve gljivice, pa joj, šta čovjek priča, bože. Pa šta me nerviraš, čeće? Pa moraš nam pomoć, pa ne pucaš, ali pucaš, ali ne pucaš na njih. Razumiješ ti mene, znači trebaš... Trebaš se bolje trudit, vidiš. Pa on trudi se, evo ti. Ovo ništa neće, ovo ništa neće, ljudi da pomogne. A trebamo brzo ovoj boss nam dolazi, gdje brzo. Dobro, opuštenica, balan, joj. Bravo KC, bravo, pa pomozi, tako je. Udaraj, to je to, gle kako se puni. To, ja sam primio damage-a. Neka si ti primio damage-a, sad ću ja malo primim damage-a da ga zeznemo. Ma to je to. Znači lijepo smo odigrali, ovo je bila dobra. Jo, kako smo, ovo je najbrže ubijanje bossa ikad, buraz. Tu smo ga, znači malo smo ga lijevo desno. Jao, vidi. Pusti ovo, tureće ga. Ne, pa neću da ubije turet. Pa nema veze, ja sam imao drugi, joj, budalja, ja sam vama rekao. Oj, ja za ovog moram poprimit damage-a, nema veze. Znači 5 minuta imamo. Dobre, kako bi nam 5 ljudi sad došla, znači ja vam ne mogu opisat, to bi bila satisfakcija. Došla bi nam kao budali šamar, doslovno tako. Da, bukvalno ko KC u šamar, ono. Eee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 
se sviđa. Ha, ne. Dalo jedna. Trebamo... Gdje, Buras, ubit će me ovaj. Ajde, trebamo hilfe. Ne. A svi smo umrli. Evo. Puca, dobro. Moj vas turet ovdje spašava. KC, radi nešto! Da, evo vidiš da radim na poziciji spašavanja naše pozici? Sefa. Znači, vidi. Hilfe. Ne laži, 6 minuta. To je to, 6 minuta već. Najs, nice, dobro se držimo, ovaj me hit, ovaj me iz udara, ovaj me ubio, ovaj me... Aj! Trebam ti ne drž taver! Ma ne mogu, Buras, ne mogu! Drž taver! A daj, 6:08, brate, umalo! Koliko nam je bilo najveći rekord? Ja mislim da je 6:30, sad ćemo mi da vidimo, i to smo ja i ti igrali. 6:30 nešto, da, sad ćemo mi to da vidimo. Joj, brate. Dobio sam 62 ova. Ja, 155. Čekaj, joj, stani da stavim D&D. Ljudi, nemojte me invajta to koliko vas ja nisam invajto. Čekaj sad, a di se ono to gleda, ovdje na trofeje. Pa onda idemo skroz, a vidi nema više ovdje, ili šta, ne kontam foru. X, evo ga, 6:35 Buras. Znači to... Kako su nam? Pa stisneš gore na svoje ime, gore u lijevom kutu, konj jedan. Aj, stisni ready, nemoj, ja ostavi toga, nadam se sam da će idući da nam dođe Pem. U slučaju ako dođe Bull, Colt, dobro i Colt je isto dobar. Bull, El Primo, Shelly. Znači, matre, moramo prestati odmah igrati. Evo, došla Pem! Došla Pem! Mi Jesse imamo i Pem! Što je ovo pur... A nema ja ovo te, ček. Gdje je Star Pavera zapravo? Pa nema veze, šta ima veze? Ma, nije to Buras, nije to. Kad ima ona pa tore, dobro pa, znam, ali šta ćeš, ajde. Pa šta ću, pa hoću normalno Jesse, brate, Star Pavera. Aj ti Star Pavera, hoću da i ona bude Star Pavera. Ja idem dolje, aj čuti, dobili smo gdje Jesse. Au, koliko si ti slab. Pa, brate, pa... Ova je sama... A u prvom minutu on umro. Jao, s kim ja igram to? Evo, upala mi trepavca u oku, upala mi trepavca u oku. A daj šuti, ne nerviraš me, daj šuti, evo sad ćemo... Evo, ja sam dva hita promašio. Jao, gospođo, što vam je divan pas. Meni treba jedan hit. Dobre, držim ja tu, čekaj. Pa drži ga, bolam. Ti ne dođi tu po taver.
A ne treba, opušteno. Dođi kod mene, ja ću te healati. Ti znaš da taver, ja te healam. Evo, bola, nevo. Aj, pič te gor sad, pič gor, pič gor, pič gor. Pa šibam, čajče, šta ti je? Možda ovo... To, dobio sam ultu, dobio sam ultu. Ala, šećera. Ovo, kako ja i ti igram ovo? Znači, uštijelili smo se, uštijelili smo se pošteno. Bravo, Kaci. 5 minuta, 90%. Jo, jel imamo dva tureta, imamo. Gle ovo. Jao! Tu dere ga blažno! Ajoj, buraz! Ako uspijem ovo abort, odmah na likove, odmah na likove. Još, šta bole, još minuti, 15 bolan. Pa ja, pokaš. Evo ovoga, pekinezera. Evo, sad minut. Tako je. Imam ja već drugu. Samo hitaj, samo ga hitaj. Aj, zajedno. Svim snagama, znači udaraj u njih, brate, ne daj se. Ne daj si Ines, ne daj se godi. Ines bola, kakav Nina. Više malo ga Ines. Čekaj, buraz. Ne daj se, držimo se, evo. Nemate heal. Ma znam da nemamo. Dolazi sam. Ajde, dolaz, 5.50. Evo, bacam taver, znači neću ni gledat, samo da ga bacim. To je. Da se healate. Bravo, buraz, znači auto aim radi na najjače. Dobro, pa ja isto to radim. Buraz. Čekaj, koliko dolaze, šta je ovo? Ubili su me! Čekaj, ne! Buraz, joo, šta nam urači? 6 minuta i 12, kakav game, šta se ovdje izdešavalo? Ma to ti je bilo, znači svega. Joo, buraz, joo. Neće biti rekorda, svega će biti. Tako je, ljudi moji, uskoro nam dolazi novi Brawler i uskoro nam se nekako sve mijenja u Brawl Starsu, tako da jedva čekamo te nove update, miču nas etikete, tako da više ne možemo nekupovati, danas smo odlučili abort rekord, nažalost nismo uspjeli jer iskreno 6 minuta 35 je jako puno vremena da se ovdje prođe, trebao nam još jedan treći sa Star Powerom koji bi nas ili mogao healat, evo sad je bio to KC, ili nam je trebao 8 bit koji bi nam povećao naš damage, ali nema veze, ja sam poprilično zadovoljan sa 6 minuta i 12, što mnogo njih zapravo uopće i ne može koji igraju Brawl Stars. Tako da, ljudi moji, nadam se da ste uživali, ukoliko jeste ostavite like, pretplatite se na kanal i uključite notifikacije i naravno dole brzo subscribe kod KC-a da što prije dođe i onda do 200k, tako da više ne imam, mi se vidimo. Ja sam ti rekao da nemam 500 eura, šta me ne trebate se ljudi subati. Sam se sabajte ljudi, to je to. Uglavnom, da više nemam, mi se vidimo i čemu u idućoj epizodi, a da tad, adios, keep.